Pa dobro, drugovi, u čemu je stvar? Hoćemo platu. Zna se, u petak nema problema. Gde smo para? Nema publike, nema para. Pa zašto smo prekupili paraćinsko platinije? Kad ćeš bre onda sad pučeš? Jok! Ajković, bre, si ti poremećen? Zašta kredit, čoveče? A vas ni lepa brena ne bi mogla da spase. Molim druga Pantića. Jasno! Jasno! Neko nam se meša u vezu. Nema problema. Večeras u 21:10.